od tvoje marame pravimo meni frizuru. Valentina, ljudi, ja pije Starbucks kafu na Dunavu. Ne zna on s kim kampuje. Što vrištiš? Šta je bilo? Neću da mi neke bube uđu. Prestani da jedeš. Dobrodošli u novi video. U ovom videu sa mnom je Valentina i Ken. Ja sam tvoj Ken. A ti si naša Barbie. Život je kuku. A nije kuku. Cool, cool. Pa nekom je kuku, a nekom je cool, cool. Ja vodim te na party. Vodit ću te svuk. Pokaži mi na karti. Ajmo da kampujemo 24 časa. Ja idemo. Spremni. Spremni smo, nismo. Ajmo, spremni. Pomoć. Šta smo poneli? Pižamo. Valentina, ste vidiš od stvari. Idemo prvo da načupamo luk. Dobro je, pa gazdarica nije kući da ne vidi kako čupam luk. Ajde, Valentina, čupaj luk za roštilj. Ko bolje čupa luk, Valentina ili Tina? Haken. Valentin. Jel nam je dosta ovo? Bežmo do gazdarica, nije došlo. Tina. Valentina. Ko je Tina, ko je Valentina? Ja sam jako gladna. Svi gladna. Ja sam tvoj Ken. A ja sam tvoja Barbie. Izlazi nova pesma na kanalu Marko X Junior. Pesma Harry Potter samo za vas 12. aprila. Uživajte. Jeste mi rekla ko je glumac? Tina i Bukac. Ljudi, hoćemo na kafu? Sve sreće da si se uvele, pošto jutarnja kafa bila odlična. Kao carevo novo delo, nevidljiva. Šta će ti kolica za dve kafe, majke ti? Pa rotkvice. Ljudi, uzeo je kolica za dve kafe. Rotkvice kupuješ, ti jedeš rotkvice. A ti? Ja šta jedem? Pa ja jedem luk. Pošto oni samo misle na kafe, mora neko i da misli na vodu, a to sam ja. I hoćeš da ti kupim ovako neke kobasice malo pre nego što bude roštilj bio gotov. Je, evo su mi kafica, ima flert, ice coffee, o, ima ovaj Starbucksa. Koju ćemo, hoćemo ove? Biraj Ken, ajde. Valentina i Ken biraju mi kafu. Ja sam za Starbucks. Starbucks, ajde uzmi Starbucks. Kome četiri kafe? Tebi. Ko je Tina, ko je Valentina? Ja sam Valentina. A ja Tina. Jeste, ja sam Bokac. Dukija baš briga, on je motorom. Evo je Valentina na motoru. Hoćete vi motorom do Dunava? Drži se za Duleta, dobro se drži. Ode Valentina motorom na Dunav. Baš je briga. Jesi se uplašila? Ja gledam sve. Sve gledaš moje vide. Da. Hvala ti puno, ljubim te. Evo, stigli smo na moju najlepšu lepotu, Dunav. Ken nam živi na Savi, a mi živimo na Dunavu. A Dule živi na motoru, 26 časa na motoru. Ja, mama. Ja, kuca. A Tina živi u čamcu. Ja sam čula da si ti iz Beograda poneo šator i da ćeš da razapneš šator ovdje na Dunavu. I kajak sam poneo. Opa, znači bit će vožnica. Evo, ovako ćemo. Prvo meso. Usmrdeće mi se meso, već vidim tamo da smrdi. Ali nema veze, kad ga ja bacim na vatricu na 20 stepeni, neće smrde to ništa. Prvo meso, pa onda šator. To, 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 daj mu gas, ajde gas, gas, gas. Bravo. Parkirao je motor pored čamca. Tako, tako, samo radi. Evo, postavila sam Valentiniće bence. A jo, šta je kesa, šta smo mi sve poneli. Opa, vatricu je zapalio, samo ne znam koji Ken je zapalio vatricu. Koji je uspeo da zapali vatru? Svaka čast. Čeka se okrenemo. Ala, gori, Što vrištiš? Šta je bilo? Zmija! Ti stvarno zmija? Zmija, zmija. Mogla si je bar... Mogla si bar etiketu skinuti. Kaka prenka, nije skinula etiketu. Valentina. Ljudi, ponele smo mi tu 2-3 prenka da prenkujemo Kena. Ne zna on s kim kampuje. Evo ti meso da pereš. Ja vas gledam i volim. Hvala, grlimo se. Hvala fanovi, imam najlepše fanove na svetu. Ljudi, mi bez stalka, kamere i ostalih ne idemo na kampovanje. Zato naše slike možete pogledati na Instagramu Avanture i...
Marko X donja crtica junior. Smija ti se oko motala. Da. Smija, smija. Da, ja. Naš haul na Dunavu u šumi, šta smo sve panele. Šta si sve panela? Kupetu. Jao, nemoj. Čips, čili. Sok koji sam već popila. Važne maramice. Još šta si ovo uzela? Badminton sam uzela da se igramo sa Kenom. Peanuts. Kikiriki. Da. Krpa. I to novu sam ponela krpu za Dunav, ljudi. Ha. Šta još ima? Štrudle. Štrudlice. Pivo. Pivo, to je za tatu. Tanjiri. Viljuške. Čaše. Kinder Bueno. Uglavnom to je to iz ove kese, ja. Jeee, stavio mi je bubicu. Sad mogu da snimam film u šumi. Ako želite da snimim 24 časa u šumi, jedan poseban video, pišite ljubavi do horora. Ajde, pali. Bravo! Mogu vam se pohvaliti, moj kamerman je vrlo vredan. Evo, stavlja meso. Ovdje su sve slatkiši i slaniši. To je druga kesa. O, išleri. To si ovo kupila, Tino. Neki, to nisam ja kupila, to je sve kupio Ken. Ovo je Kenova kesa. Kupio je ovaj džinovski smoki, cipiripi. Ultru. Šta je ovo? Neki keks. I još jedna ultra. A gdje je moj luk? Mora da je tu negdje. Ovdje smo uzeli vodu, kafe. Šta je ovo crveno? Jao, jagode. Nisu ovo jagode, ovo su one rotkvice. Jao, evo ga moj luk. Hoćeš da ja pečem roštilj, a da ti stavljaš šator sa Valentinom? Može. E, znate šta, ja ću da pijem Starbucks kafu. U stvari ne znamo šta ćemo pre ljudi da radimo. Da li da pijemo kafu, pečemo roštilj ili stavljamo šator? Hoće Valentina da proba kafu? Da. Ajmo na čamac. Valentina, ako probaš kafu, narašće ti rep, jel znaš to? Oće. Vid, vid malu kako ona to sve zna. Znači ta kafa je sa slamčicom. Još što sam joj uradila. Ajde Valentina, isprobaj više tu kafu, oko zarit ćemo. Kakva je kafa? Jel se sviđa? Sad je moja. Da, Valentina ljudi pije Starbucks kafu na Dunavu. Mislim, nije loša. Ali na kraju dođe neki gorki ukus. Prelepa je. Od 1 do 5. 2. Au, kakav si ti hejter. Nisam, nego mi slatka. Ti sad ko moj čale, brate. Prosipaš pivo po mesu. Em, trošiš vatru, meso, trošiš pivo. Ja to onda trebam kasnije da jedem. Da, da, Valentinu, da mi opiješ. Evo, da mi opiješ, dete. Ti si biljojed danas. Ja biljojed, da, da, da. Ceo sve zna da sam ja inače biljojed. Šta je te vas zove? Ukrale smo ti maramu i od tvoje marame pravimo meni frizuru. Da. Inače, ovo je Kenova marama. Da. Ja sam tvoj Ken. A ti si moja Barbie. Šta je? Dobro mi stoji, šta fali. Kako mi stoji, Kene, tvoja marama? Totalno si moderna, mačko majke. Evo, kao što možete da vidite, šator smo počeli da rasklapamo ili sastavljamo, kako se već kaže. Štapovi su mnogo dugački, Valentina pomaže veći deo ovog posla, je li tako, Ken? Kamera je tu, snimaju se i sad ćemo da imamo najveći šator koje smo ikad imali, ljudi. Prva tura je gotova, meso stavljamo drugu turu, a ta-na-na-na, iznenađenje, naš šator je gotov. Valentina, ljudi, prva u šator. Opa, ljudi, znate kako je uživo ogroman. Valentina i ja imamo šator, ali ne tako veliki, imamo manji. Evo, ulazim i ja u šator. Sad ćemo sve naše grickalice tu da poređamo, sve što smo doneli. Čebince. Evo ljudi, ušla sam i ja u šator, super mi je ovdje, samo fali jedno čebince. A evo, čuje se i motor. Šta je tata? Evo, čisto da vidite moj pogled iz šatora.
Jel ti lepo u šatoru? Vratimo opremu, pogledaj, je moja Tina, pogledaj što je čovjek. Pa naravno. Druže. Ja sam... Ća, kako ste? Ja sam donela pravo kamermana da me snima. Brat. Neću ja dovesti makar koga. Brat, ću ti samo vadi opremu. Desak izvedi dron neki, onaj... FTV. Ima i dron. A, tata je doneo rasklapajući sto sa stolicama da možemo da ručamo. Da, Transformers. Transformers 100. Kako mi se dobro vidi meso na kameri, ljudi. Juu, kako se dobro vidi. Moram da okrećem, da mi ne zagori. Ode, ode, Ken, pomozi mi. Jao, ode, ode. Roštilj je gotov i sad sam došla da operem luk u dunav ili u čamac. Kako ćemo da ga operemo? Ajde ovako, sešću u čamac i sad ću malo da očistim luk u čamcu. Moram ovo da skinem lijepo i sad ću malo ovaj drugi kraj da presječem i sad ću da ga operem. Ko ovo još radi, Nikoli? Ko pere luk u čamcu? A šta kažete, ljudi? Jup, prosula sam vodu po sebi. I se vide one tamo dve patke? Ne vide se. Pogledaj kako su lijepe. Gde? Eno tamo, dve patke. A gde je Tina, ne vidi? Vodi. Viš da su na čamcu. Ali čamac je potonuo u vodi. Ovaj video je trebao da se zove Duh i spašava roštilj. Da nije bilo Duh, ja ne je bilo ništa od roštilja. I Valentina bi ostala gladna. Tako je, gotov je roštilj, jedemo. Oprali smo u Dunavu i rotkvice. Štija smesa malo. Poprobaj rotkvicu. Isprobavam rotkvicu. Evo, i Novosađani misle da su jagodi. Dobra je, je li ovo iz Beograda? Aha. Gdje si kupio? Ubrao sam ispred zgrade. E, meni se prispavalo, tako da ću malo da prilegnem ovdje u šumi. Ja ću ti papijem ujutru. Pa šta ćeš da radiš? Ona je sad jela pravi roštilj i sad jede roštilj od čipsa. Ne. Misliš čipsa? Ne znam, nija više šta jedem i šta pričam. Da. Čips od roštilja, ljudi, jede Valentina. I kakav je? A ne znam, ko nema ukus. Ma da, jela si mesa, ajde. Samo nešto grije. Prestani da jedeš. I tako sad razmišljam da li da idem do tvrđave ili da ne idem. Evo, Valentina je došla sa svim fanovima. Ćao! Evo slika. I sad ćemo da se igramo bagmintona. Ajde da vidimo... Pa dobro, što god daje. Ajde da vidimo koje smo taniji. Ajde. Ajde. Malo da me udariš u glavu. Pa dobri ste. Pa dobri ste, moram priznati. Pa kad će da vam ispadne ta loptica? Valentina, udari ga u glavu i budi precizna, molim te. Evo. Ne u nogu, u glavu. Kao što ste vidjeli, raspružila sam se kao zmija, sada moram da se skupim kao pauk i idemo na drugu lokaciju. Ajmo na tvrđavu da prespavamo. 24 časa prespavali na tvrđavi. I evo sad sam došla na Petrovaradinsku tvrđavu da pred narodom razapnem šator ovdje u civilizaciju. Puno ima jako ljudi, malo me blam, ali ajde zbog vas ću to uraditi. Ej, vidi, ovo ispadne kao ćebe. Ja ću da se pokrijem od blama. Znači mi je da se pokrijem od tvog blama. Nešto ti ne ide, kao. Pa ne ide mi. Ne mogu da namestim. A znaš koliko me mrzi ponovo da namještam šator? Strašno. Ljudi, lajkujte ovaj video. Vidite šta sve radim zbog vas. Prebacila sam se na drugu lokaciju i pokušavam da namestim šator samo zbog vas. Evo još ovu da završim. Četvrtu stranicu, evo ga. Bravo. Bravo za mene. Sklopila sam, ljudi, šator na Petrovaradinskoj tvrđavi, kao što vidite. Sve za vas. Već je 7:30. Ljudi, jako sam umorna, idem da spavam. Vidimo se ujutru. Ćao. Šta ćao? Moram da zatvorim šator. Ćao. Jel me snimaš? Ne snim. Snimi me. Snim. Kako zatvaram šator? Neću da mi neke bube uđu. Aj, oj, mnogo mi se spava, ne mogu, nešto se čuje, runda. Pao je mrkli mrak, Tina i Valentina spavaju u šatoru. A da znaju da je kuca ispred, ne bi mogli ni da spavaju.
sati. Jako je rano. Evo ljudi, šta da vam kažem, prespavala sam u šatoru. Valentina, budi se. Gdje je Valentina? Ljudi, nema Valentine. Nema je. Ljudi, ako želite da saznate gdje je Valentina, obavezno pogledajte na Kenovom kanalu i pogledajte njegovu pesmu Marko X Junior. Ćao!